I pozdrav svima ljudi, moje ime je Bogdan, danas ćemo vidjeti Minecraft Master Builders na Minepluxu. Tako da, eto ga, novi video, vreme je za mini igre. Tako da, hajde vam da krenemo. Ok, znači tema nam je Build Flowers. Ovo bi trebalo da bude zanimljivo, pošto ja nemam pojma da gradim cveće, ali ja prvo da promenim Change Ground. Ovo će da bude ovako. Ovako kao da napravim neko trnje, nešto ovako kao. Da napravim jednu ružu. Ovako. I onda ovdje mi treba crvena glina. Ovako. I onda ja kao to nešto ovako da to obojim. Vidjet ćemo kako će ovo ispasti. Verovatno neće kako sam zamišljao jer ja nemam pojma da gradim. Ali ajde da probam nešto tu da uradim. Evo ga, verovatno će mi uništiti rad. Da, evo ga ovdje ovako. I onda malo uzmem žute vune. Znate, svaki cvet ima u sredini nešto žuto. I to ću ovdje ovako da mu stavim. Kao žuto. Da vidimo kako bi izgledao sa tim. Da imamo cvet. Pa nije toliko loš, ajde napravimo jedan onaj žuti cvet, znači napravit ćemo isto ovako nešto. U stvari napravit ćemo još jedan ovaj crveni. Da vidimo kako će ovo da izgleda, vjerojatno neće izgledati nešto dobro. Ok, jedan ovako kao manji. Evo ga, kao neki manji cvet. Ovo izgleda debilno. Znači ovo baš izgleda debilno. A šta ja da radim? Nisam ja kriv što ne znam da gradim. Ljudi, ja igram Minecraft PvP, ja ne gradim cveće. Imamo 3 minuta do kraja, ja sam skoro završio. Da, oni će meni uništiti ovako. Mogu li ja da vidim kako oni grade? Ne mogu da vidim. Ok, šteta. I šta bi još mogao? Mogu bi da dodam malo onog cveća. Baš ovako kada ukucam flower. I onda malo da dodam ovih popija. Da, i da probam jedan da napravim baš ovako kako ovaj izgleda. Znači ovdje ima ovako jednu dršku, ovako. Ovako onda ide. Tako. I ovdje ide isto. Tako ca. I kako onda idem? Onda idem još malo gore. I onda idem ovako. 2 na vamo, 2 na vamo. 2 na vamo, ovako. I onda ovdje da postavimo ovako. I sad na što ovo liči? Da li ovo više liči na cvet nego ono moje? Ovako da dodam. I sad, da li ti više ličiš na cvet? Definitivno da ne. Da, možda i liči više malo na cvet. Ako dodam ovdje jedan. Ne, ovako. I onda on ovdje ima uvijek onaj. Nije uvijek, nego ima ovdje ovaj crni. Evo ovako nešto. I ovako dodam. Evo ga. Ovako ovdje. I ovdje. Ja sad bi ovo trebalo da predstavlja različito cveće. I ovdje ću još malo da dodam ostalog cveta. Ne mogu da pišem cveća. Malo ovdje da ušarenimo. Da, ovo će očigledno eksplodirati. Evo, dodat ćemo malo ovako. Flower, malo orhidejca. Čisto malo da ulepšamo ovoga. A vidiš, ove crvene nema nigde. Ovdje. Onda ću da uzmem ovako. Da stavim malo među ove crvene, ovdje sam malo preterao sa crvenima. Ok, malo ovdje da mešamo 15 sekundi. Orhideje. Malo vamo. Ok. Žuto orhideje. Eto.
Time is up. Pa da vidimo kako su glasali ovi ostali. Malo popijem vode. Požedneo sam. Tema je Flowers. Pošto nisam dobro radio, ja ću mu dati meh. Pošto nije baš da se puno potrudio. Tako da dobit ćeš meh. Ok, ovo je već uradio malo bolje i ja ću da mu dam it's ok. Pošto neću ja da ocenjujem malo ono baš good. Ovo nije realno good, jer je ovo samo jedan cvet. Znaš, neki su stavili više, tako da ovo je it's ok. Realno. Da imamo ovo. Ovo je nešto radio slično meni. Ja ću da mu dam it's ok, zato što sam i ja ovako nešto slično uradio. Inače, ne znam, cvetovi baš mi ne izgledaju onako baš da liči na cvet. Tako da, ne znam baš, ovaj kaže da je good, a to je vjerojatno naprijed, nije. Ok, da ima šta je ovo. Ovo mi se sviđa, ovo će dobiti good. Ovo ti je good. Svaka ti čast, ovo si ekstra napravi saksiju ovdje. Ovo je lepo napravio, ja mislim da će ovaj čak i da pobjedi. Ovo mi je lepo. Da ima kako ovaj uradio. A ovo je meh, ovaj se nije baš puno potrudio, ovo je ovako, baš taj. Mislim da sam ga dobro ocenio. Ok, da imam. Ovo je napravio saksiji kao neki cvet i dodao još one particlese. Ovaj će dobiti... Ovaj će dobiti good. Zato što cvet je onako, ali sviđa mi se saksija i sve ostalo kako je uradio i stabljika. Tako da dobit će good. Šta ovdje kaže? Pray for Paris. Ok. Ti ćeš dobiti it's ok, jer nekako ovo mi je više mi liči na kulu nego na ružu. Ali opet šta ja pričam, moje loše. Ovo mi izgleda lepo. Ti ćeš dobiti good i zbog ovog čoveka, znači ovo je stvarno good. Cvet je dosta dobar isto, znači dobit ćeš good. Samo da je logika ovaj cvet da bude veći od ovog čoveka, ali dobro. Ti ćeš dobiti wow, everything is awesome, svaka ti čast, znači zaslužuješ ovo. Stvarno mislim da si ti najbolji. Da, šalim se malo. Ovaj lik kaže it's ok, pa dobro, nije toliko loše. Da vidimo, ima li još nekoga, sam ja posljednji. Da, kao što sam mislio, ova likuša je pobedila. Ja sam bio baš negdje dole, skor mi je samo 91. Ali nema veze, to nas neće ohrabriti da odigramo još jednu partiju i posljednju. Ovu ćemo pobediti, imam neke osjećaj da ćemo ovo pobediti. Prosto, tema će nam, samo treba tema da mi legne i sve će biti ok. Mislim da mogu pobedimo ovo. Ako je ona livovala ono što je osvojila, jer jeste, vjerovatno jeste. I, vidimo se mi u sljedećoj rundi. Ok, evo nas, znači tema nam je hot tub, ništa niste vidjeli, ona učinila vam se. Znači, ajde napravimo hot tub. Znači, ovi su svi Nemci ovdje, zanimljivo. Ok, znači napravit ćemo ovaj hot tub. Ja ću ovdje probam da napravim od irona. Znači, ako ne znate šta je hot tub, hot tub ja treba pričam na engleskom. Hot tub vam je topla kupka. Znači, mi ćemo napravimo kadu sa slavinom kao voda, tako nešto, tako da vidjet ćemo kako ćemo ovo uraditi. Znači, već više gameova sam naišao na Nemce koji pitaju šta je ovo. Ne, ovo ništa nije dobro. Znači, svaki game koji uđe uvijek bude neki Nemac i kaže vas izdas. Inače to znači šta je ovo. Šta znači to? Tako nešto. Ipak ću da ja uredim to ovako. 1, 2, 3, 4, pa ću onda ovdje ovako. I onda ovdje 1, 2, 3, 4, pa onda ovdje ovako. I sad 2, 3, 4, pa onda ovdje. Da napravimo taj krug kako treba. Ok, ne, treba sada na vamo, na unutra. Evo ga. Sad smo napravili.
malo Morgan smo napravili krug. Znači uradili smo ovo i onda bi trebalo ovdje još jedan. I ovdje još jedan. I onda bismo spojili i sada to opet ne liči na krug. Znači onda ovako. Ovako. Opet nije dobro. Ovo se sve poklapa osim ovog ovdje. Znači ovdje bi trebalo ovako, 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 ovako. Evo ga, sad bi trebalo malo bolje se poklapa. I sad treba da samo napravimo ovako ovdje zidove. Mislim ne zidove. Vidjet ćete šta pravim. Pravim nešto slično džakuziju. Trebalo bi da predstavlja kao džakuzi. Ovako. I onda ću stavim particlese. Ne, ovako ću ovako. I onda ovdje dodam ovako ovdje. Da ima ovdje da se negdje legne. Ovako ovdje. 2 minuta moram da poželim čoveče. Imamo 2 minuta ovo da završimo. Ne znam da li će to biti dovoljno vremena. Nadam se da ću imati dovoljno vremena da stignem ono što sam zamislio. Ako požurim, možda i budem imao vremena. A je brzo. Ok, znači ja sam primijetio u mojim videima da se mnogo, o tome sam još htjela da vam kažem. Primijetio sam da se mnogo slabo čujem, znači ja pričam dosta glasno, ali se u videima čujem dosta slabo. Tako da stvarno ne znam šta je problem sa tim. Vidjet ću to da popravim nekako, znači izgleda ću morati kupiti novi mikrofon, ja inače koristim mikrofon sa slušalica. I ovo ovako, i sad bi trebalo ovo kao da napunim vodom. I onda sam mislio da uzmem ovako particles. I da uzmem, kako bi šta bi to moglo da stavim, da ovako big white smoke. Evo ga, ovako, ovako. Ovako, tu ću da stavim sve ove smokove, odavde kao da je vruće. I ovdje se ti kao penješ na ovo. Odavde, a to vidite kako je vruće. I ovo je kao ono da ti klikneš pa ide vrela voda odatle. Odavde dolazi, ti se ovdje penješ ovako. Sa svih strana ću ovo da stavim, ne znam da će se ovo svidjeti, da će ovo izgledati ok ili ne. Ovako treba, ovako. Ovako. Evo ga. Tako, pa sad valjda će ovo biti ok. Malo ovdje još da dodamo. Eto ga, ne mogu više. Mislim da će ovo biti dovoljno, možda mi unište ovo. A ne znam, ovo je bolje izgledalo u mojoj glavi nego ovako. Ti si it's ok zato što si se potrudio, vidi se da si radio dosta. Tako da ti si nekako, može se reći it's ok, ali da, ne znam, nije mi ovo. Ti ćeš dobiti My Eyes Are Bleeding zato što ovo je... A nije, dobit će it's ok, zato što... Ne, dobit ćeš My Eyes Are Bleeding zato što se nije mislilo kada se kaže hot tub na lavu. Da, i evo, svi su mu uništili, ovo je failure. Tako da, druže, izvinim, zaslužio si. Ti ćeš da dobiješ report i My Eyes Are Bleeding. Jer ipak nepristojno ovako. Ovo jeste smiješno, slažem se, smiješno, ali mislim da je nepristojno. Da je malo nepristojno u videu to da se prikaže, tako da, eto, ja sam mu dao. Ovo je Wow Everything is Awesome, ja mislim da je ovaj lik stvarno radi dobar posao, sviđa mi se particles i sve. To je sad kad mi je eksplodiralo. Ok, nije eksplodiralo. Ovo je uradio nešto na moju foru, tako da ću da mu dam good. Da, i ja mislim da će ovaj lik da me pobjedi zato što sam mu ja dao good. Da im zadržao i ostavim. Ništa.
Ok, ti si ovaj lik je uradio kao i ja, samo što je uradio mnogo manje, tako da ću da mu dam it's ok, jer ja sam ipak napravio mnogo veći ovaj hot tub, tako da vidjet ćemo, možda me i ovaj pobedi sada kad budem treći zbog ovoga. Trenutak istine. On je pobedio. Ja više ne igram ovo. Doviđenja. Odo ja.